sesat.
Joj, znamo da se. Suba, gotovo, graj. Hvala. Evo ti film. Hajde sad, mogu sad. Da te slikam, hajde. Hajde, gasio na to. Hajde, idi. Evo ti prvo fokusi. Neću to ba sa svojim, hajde. Ne može sa svojim, moja bolja kamera. Jebote konj, hajde. Da ga slikam na pol ceste, hoću čovjek. Ej, Hajde, idi. Idi tamo. ne treba bude blizu. Idete, završimo proći. Oko. Eto. Treba se uspraviti, hajde. Nije me već. Dobro je to. Jesi. A boga mi imam ba u editu bolje da izredita da se dalje. Pa znaš da je svaka slika editu. Ne, moram malo ovako se snimati. Ako sam vloger, moram malo to raditi. A što s prednjom? Zato što je došao. Sa zadnjom kamerom snimam. I eto, to je bilo to od videa, šao? Šalim se, kako to ima još videa koliko hoš. Joj. Brate, dođemo sad. Što misliš da je zradio? Četiri minute snimam, da? Kupite kolu. I evo, Wonder Woman u kinima do 5.12.2020. Radio ti film review, pa možete se vratiti na njegov kanal, pa malo obratiti pažnju, nešto tako. Like, super, čao. Ne, ima još malo, hajde. Idemo na sljedeći kadar, čao. Hej, sisters! Suko, ne, šta? Hajde dole, dole. Hajde ti prvi, ba. Hajde ti prvi. Ja ti. Ne.